smo sada na ovom kratkom sastanku ocenili da je situacija u termoelektrani Morava stabilna, ali smo ocenili dalje da je kritična i da treba nastaviti sa praćenjem iz minuta u minut stanje i u odnosu na sve promene na Moravi biti spreman za reakcije koje su definisani protokolima koji štite ovu termoelektranu od bilo kakvih avarijskih oštećenja. Ova termoelektrana, iako ne moćna po svojoj proizvodnji, je za nas strateški važna zato što se nalazi u delu centralne Srbije i važna je za očuvanje ukupnog elektroenergetskog sistema Republike Srbije i mi ćemo naravno zajedno sa rukovodstvom EPS-a, sa rukovodstvom TENT-a i rukovodstvom termoelektrane Morava biti budni i pratiti sve promene i definisati sve mere koje treba da obezbede njen dalje nesmetani rad. Imaćemo u vremenu koje je pred nama određenih problema u snabdevanju ugljem sa Kolubare, ali smo sada sa rukovodstvom dogovorili da već sutra u toku dana obavimo razgovore sa Rembasom, da odatle pojačamo dostavu uglja i da zajedno sa Železnicom Srbije hitno dogovorimo mere kako bi se osposobila pruga koja bi ugalj ovde dolazila.